преди рампата. Се спушта рампата автоматски луѓе. Ајде, може да нека се тргнат возило. Влезат ослободете. Ovo nije za pijenje. Nije da ja od siromasite. Nemoj da nas gazi neko je vozilo škrivo. Ako te mi platite. Za 0,50. Dobro sam, mene mi smeta. Znači, ne mrda, ne mrda. Gospoda, trgajte se na vozilo da. Evo malo, vozilo da. Nazad. Ja nema jedan krivo. Ja nema da. Da.